Ok, pozdrav svima ljudi, danas je srijeda 4.12.2019. godine, 8 sati 30 minuta. To je evo već 12. mjesec, nisam znao, dobro. Ok, nalazim se u svom autu, sjedim u svom autu ispred škole, ono tamo je škole, ja oblicam baterije, čekajmo na promijenu bateriju. Ok, što se danas dešava? Prva stvar, van je vrijeme nikakvo, van je ful nešto sve tmurno, kiša će pat, snijeg, nemam pojma. U jakni sam, ne volim to, najbolje mi ljeto, neki dan je palo jedno i pol milimetra snijega kod nas, ne znam iz kojeg razloga, padalo je 15 minuta i stalo. Pa vidi ovo, ali ovo je normalno. Alo, pa nemoj parat, ne valim snijeg. Ko će to čistiti? Danas sam se digao u 7 iz razloga što sam morao ići kući po knjige, pošto to sam kod bake svoje u Jaunovskoj. Morao sam ići kući po knjige, pošto sam je kod kuće sve knjige. Ne već 2 dana u školu bez knjiga. Pa sam išao s mojom mamom u trgovinu. Pozdrav za moju mamu koja mi je kupila ovo i kupila mi je croissant da mogu jesti. Hvala mama. Okej, sad, koja je posebna tema ovo... Koja je posebna tema ovog vloga? Posebna tema ovog rano je. Posebna tema ovog vloga je moja frizura. Žalim se. Posebna tema ovog vloga je novi merch. Drugim riječima, dukse. Duksu trenutno nosim na sebi, ko što je vam malo možete vidjeti crvene boje. Ali neće sad u auto pokazivati, idemo u školu, u školi će pokazati u onome kak se zove knjižar i knjižnice, ne znam. Idemo u knjižaru, nije knjižara, knjižnica, idemo tamo. Ok, u knjižnici sam. E sad, razmišljao sam da li je pametno da na početku videa odmah predstavim novi merch. Ali najveće predstavit ću, tako da, novi merch je ovo tu. Ok, ovo su nove dukse, Marko Martinić Lux. Ko što vidimo tu, MMV, to je sve jasno. Doni Merry Christmas, duk će crvene boje, normalno. Jedan mraz na oč, ali šta ja znam, sad će taj Božić pa će to biti fora. Boja na kameru mi se jako sviđa, jer je čak jako i realna. Niko na mobitelu malo izobliči se boja. Tako da, kurice će se naručivati isto preko Instagrama. Dakle, ko ne zna, napišite na Instagram, Marko Martinić 5. Javite svoj inbox i kaže da želite majicu ili kuricu. Ja ću stražiti neke podatke koje mi trebaju da vam pošaljem, to i to je to. Inače, čekaj, ovak je izgleda majice sa malo. Ispod ove hudice imamo majicu. Bam, to je to. Marko Martinić Vlogs majica 10k. Proč izbačem povodom 10.000 subscribera. Ista stvar, sve se naručuje preko Instagrama, tako da. Sad odmah zaustavite video, odete na Instagram i javite me se u inbox i kažete da želite majicu ili hudicu. Imamo ovu majicu, imamo onu staru majicu, ono pogleda iza. Tako da, to je to što se tiče ovog uvodnog dijela, što se tiče pogazivanja, majica, hudica i to. Sad ćemo obući hudicu, pošto još niko ne zna za to hudicu osim sebe i Karla. I mojih kod kuće, ali oni nisu tu, niko u školu ne zna za to. Tako da, primjerno se nosi sad tu hudica u školu. Ok, počinje matematika, sjeo sam kraj ovog pametnog zato što ja ne znam zint matematike. Dobću jedan i učin sam saznam za test, tako da, odlično. Kao, čisto dobiti jedan, se joj isto lagana jedinica, neka pada ovo ono. 6 hours later. Ok, jedinica je pala iz matematike 100%. Mogu te ja sad snim? Može, ajde. Imamo novi mrč. Oca, moj kameraman, trenutno pokazujemo moj novi mrč. Marko Martinić Vlogs, kaže MMV. Pokus je sad u banani, garant, već vidim. Nije. A nije, bravo. Ice skin torbu. Ovo je novi mrč, a već sam ja to pokazao, ali nema veze. Napred je ovo i Merry Christmas. Merry Christmas, a iza je iza. Bravo, Marko. Koliko što imam plat za ovo? Da. Za mrč sam već rekao, da sam naučio Instagram, Marko 1975. Kako se to zoomira? Top, top, svi kupte Markove majice, najbolje su na svijetu, prekvalitetne su. Sad se Marko umislio. I Marko će sve ovo izrezat. Ne, ovo ide sve ovo. To će mi sve u montažu. Da. Mogu ste malo plesat, staviš božičnu pjesmu, imaš tu majicu. Kale ima nove tene, to je original. Tomi Martinović, odlično se tenisce, ori Gigi. Hvala gotovo na snimanju, strašno ste ljubavni. Postavili su ovaj glupi bor kraj u školi našoj. Tako da ja ću sad snimat kod bora. Sve se vidi. Jel snimaš ovo? Snimam. Piše red. Moram ići na geografiju. Nema veze, ovo je baš ovako malo minutaže se nabija. Hvala Goto. Najveća sam si načina u školi, derem se ko idiot. Imate jednu mogućnost da pogledajte šta ćemo Karli ja dobiti sese iz matematike. Okej, hvala. Počela je nastava. Karlo, piše Karlo, ne papučama štrajk. Pošto mi je jedina škola u ovoj državi koja nosi papuče. Kac, jel te je ladno malo? Šta piše? Počeo... Karlo, ti ne znaš kako se piše beskonačno. Sebo glumi profesor, zašto je profesorca otišla neko dva, ne znam gdje.
Mega. U biti, ko što vidimo, štrajk za papuče je počeo danas. Karlo, tu sjeda. Karlo, gdje sjedni, aj ti malo vodi. Ok, stvar za koju sam još htio nešto reći je onaj stvar koju sam pričao u Q&A-u. U Q&A-u je bilo pitanje jedno kakav tip cura me privlači. Kakav tip devojaka voliš? Ja sam rekao da me privlači inteligentnost kod cura, ali baš sam glup jer se ne kaže inteligentnost, već inteligencija. Inteligentnost. Ali to je bilo prva riječ koja mi je pala na pamet, tako da sorry što sam ja glup i nisam inteligentan. Zato mu treba inteligentnost. Tako je, zato sam mi rekao da mi treba cura. Ko je ovo napisao na ploču? Ne znam, baš ima svakak jednu džaka. Pol našeg razdjara nema papuče, zato ovaj profa ljuta, šta ne znam. Okej, okay, pošto je profa nestala, ide jedna pjesma za nju, 3-4 sad. Šta ima veze? Ide još jedna za profu, kaže ovako. Jer mi je žena za profu. Čekaj, zrče se sad ovo. Jer iruće za profu. Za profu kaže ovako. Na um padne red, ako se slučajno sjetiš svega, dođi mi. Hey! Njemu iruća pjesma kaže ovako. Idemo, još jedna. Kako da zamolim zoru, da nikada ne svane. Pa kaže. Živi, jer modima neće razlo, da ne držim u životu. Jedno ovaj kart je pod nastavom. Jedemo jedno za propu, pošto smo zločesti s državom. Ajmo! Pa kao vjeru kako? Ok, kad smo već pred pjesama, cijeli dio koji ćemo baciti moju sestru kako ona pjeva u svom krevetu. Nabla slušalci niš ne čuje vani i ja sam jedno malo snimio. Bez veze beči, tak da, video taj ide za 3 do 1 sajt. Moja sestra je u sobi ima slušalce i ne čuje ništa. Pjeva neke božitne pjesme, sad idemo unutra ući snimiti. Ne, ali ne vidiš se niš tak da ne veze. Later. Ok, nosim ovu hodicu od jutra, ali moram reći ovo je stvarno preudobno. Stvarno je premekano i baš je udobno i toplo. Užasno je toplo. Nisam mislio da će biti tako dobro, baš je super, baš mi se sviđa. I tu mi je tambura, moram vježbati za tamburu, pošto imam nastavu tambure još malo. Ona škola je gotova, završimo s tom nastavom, odnosno ja sam završio, ovi još moji nisu, oni još imaju neki par sati, ja sam gotov. A kad već pričamo o školi, prije koji dan smo ja i Karlo, ne znam šta, ako ste vidjeli prošli vlog ili pretprošli, ne znam. Ja i Karlo smo provali ono foru na mobitelu, ono kad slikaš pa vičeš smile, cheese, šta već pa ono slika. Evo biti to nas je jedan dan ponovno udarilo u glavu, tako da kad smo išli na tjelesni, smo cijelo vrijeme vikali smile, cheese i te fore, onda je mobitel naš sliko. I Karlo još u svojim tenisama, ne smiješ ulaz u tenisa. Karlo išao u tenisama u dvoranu, ne smiješ ulaz u tenisama u dvoranu, moraš imati papuče. Pa iskako na jednoj nozi sve u svemu, evo vam i taj video sad, odnosno slike i videi idu Dok ja bježam tamburu, uživajte u slikama i videu što smo snimili taj dan kad smo skakali i vikali smal cheesy te fore, to ide sad. Rekord video, ne smije ići u tenisama u dvoranu. Ba, ja jednu skino, jednu nosi u ruci, ne damo se ići prebuvat. A profesor ga od tamo gleda. Nosim obitelj i obaca slike, biće smile cheese. Profesore, stavi je sa tenisicom na put. Ok, Karlo, kako svoj, ja sam došao u kino, pošto sam završio sa glazbenom. Glazbena je završila, dobio sam 6. Došao sam u kino na probu kuda. Inače, nalazim se u Markama tenis vlog s majici koju možete naučiti na Instagramu. Čekaj, ko je kuda? A? Koji? Da. Ej, dečki, moramo izabrati pobjednika Q&A-a. Hoćete izabrati sa mnom pobjednika Q&A-a? Ajde. Ajde. Sada nas našire smijesti malo i usko. Nema veze. Predobro, čekaj, moramo pročitati sad. Ušto smrdimo, brate. Pade mi kamera. Ja mi se treba obmajati jer je vidio me ženske babu do Vinkovcima. Alo, nemoj padat, stano. To mi je ova treća noga otpara pa zato pada. Nikak pada. Neće stavak stavak. Kaki kreten. Predobro. Ja zaslužujem majicu jer te pratim prije 1k. Lolo. Jo, kućeš, roknut će mi kamera stalno. Nemo, dečki, ko je komentirao, komentirao je.
priliku. Okej, okay, ovi se iza nas deru, nadamo se da ćemo se mi čuti. Da ti provjer tamo ne vidiš to uopće. Odlučeno je da majicu za malo, pogrešio sam. Odlučeno je da Marko Martinović Vlogs majicu dobiva osoba pod imenom... Stjepan Grdan, bravo za Stjepana koji napisao zaslužujem, jel sam pametan. Bravo za tebe, baš si pametan. Ne znam da li je ovo sprdnja, ali nije, ako je svaka čast, volim sarkazam. Ok, definitivno, mislim bez uvrede, ali najgluplji komentar koji sam dobio to, tako da će to do majicu. Ima jedan još gori. No, ima još jedan gori. To je ovaj majmu napisao, ali nema veze. To ćemo obrisati. U biti šalmu na stranu, ti su svoju majicu, ja mi sam Instagram, Marko Tone Cete Martinović 5, ja mi sam Instagram, red za 100 ti. Poslaćeš mi poradke neke što ja trebam, ja ti šaljem majicu. Hvala što si komentirao video, što mi prati. I hvala svim drugim ljudima koji su napisali komentare. Nažalost, nemam 500 majice. Nažalost, nemam 500 majice da podijelim. Ja vama svima podijelim majice, ali nažalost moram izabrati sam, evo sad u ovom slučaju jednu osobu. Nadam da se čujem imalo od ovih tamo iza što se beče. Evo zovu me. Evo čuješ Marko. Molim! Hi! Hello! Pre dobra je. U biti ekipa, kad smo sve to riješili, ja mislim da to bilo to što se tiče ovog današnjeg vloga. Ja se nadam da ste už... A jok ne, šta? Skoro ha, ne uvijek u ovom čemu. Gotovo! Ja se nadam da ste vi uživali, ako jeste ostali like, share i subscribe. Vidimo se u idućem videu, tu su ovi šonje, nije bitno. Zadržamo video. Dajte još pametnih komentara. Da, još pametnijih. Ne možeš ovog nadmaš mojima. Šta sam ja htio reći, ne znam, glup sam. Pa nisam ništa. A kada on ima šta pametnog za reći? Morali smo izbirati. Ne. Ovaj dio ćemo izrzati. Ej. Čekaj, ne završim video. Čekaj video, nismo gotovi. Čekaj, ajme se valjati tu po podu. To je to što ti čovjek naš igra, sam se ti želi. A gdje su ti lakši iz kaviru? Nekme dala. Juka. Uživ. Čekaj. To je to što ti čovjek ovoga vloga. Ponovo, kao što je. Bacite like, share i subscribe. Mrčno naučite na Marko Martinović Instagramu. Ne vidi mi se glava od tvoje kose. Napišite Marko Tone Cete Martinović 5 i naručite merch. Sve majice... I recite da Juka dobije majicu. Tako je, Juka će dobiti majicu kad plati 100 kuna. Naručite merch zato što je opasno dobar, hudice su opasno udobne. Naruči merch. E vidite ovako izra to kad nam dođe merch. Gle. To je sad mi vrata. Budite pametni ko on, on je naručio merch. Dakle, vidimo se u sljedećem videu. To što se tiče ovoga vloga, nadam se da ste uživali. Ponovo kažem, ja se lažem, ti subscribe. Budite ljudi svoji, aj vok. Gas. Gas svjetlo. Ovo je za pis, aj vok. To.